Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Štefanović, a moj današnji gost je astrolog Mihajlo Čukić. Mihajlo, dobar dan, drago mi je. Dobar dan, Ljubo. Dobar dan i pozdrav svim našim dragim gledalcima i želim da ih bude što više, jer ovo je jedan od retkih medija na kojima se može čuti šta će zaista biti i šta nas zaista čeka. Evo da krenemo od toga, da li nas čeka, pominju se i nuklearni sukobi, sukobi su u toku u više zemalja, da li nam predstoji Treći svjetski rat? Treći svjetski rat je već počeo. 2019. je počeo Treći svjetski rat sa svim onim političkim merama koje su pratile dešavanja koje su tada bila aktuelna. Svjetski rat ne počinje eksplicitno napadom jedne zemlje na drugu, nego počinje pripremom. Pripremom koja je ekonomska. Ja se ne bi bavio svim onim zdravstvenim temama iz 2019. i 2020. Bavio bi se time da su se Kinezi poigrali sa berzom i da su na taj način povratili potpuni suverenitet na svim svojim firmama, akumulirali svoj novac i spremili se za sledeću fazu. Sledeća faza je naravno ratna faza koja se odigrava gde drugo nego u Evropi. Zašto se rat odigrava uvek u Evropi? Zato što je Evropa otuđeno poluostrvo Azije koja misli da je mnogo bitna, gde se generiše mnogo toga kroz istoriju. Na bazi sukoba Evropa je kanibalistički kontinent i otkako postoji Evropa, bavi se ratovima među sobom koje izvozi dalje i širi na sve strane. I prema tome, bilo je viđeno da svi oni događaji koji idu prateći berzu i prateći politička dešavanja, ograničavanja sloboda i sve ostalo, vode ka disciplinovanju naroda, ne samo našeg naravno, nego generalno svih naroda na planeti, da bi se disciplinovani narodi mnogo lakše uveli u rat nego nedisciplinovani narodi koji polažu mnogo na nešto što se zove demokratija, ali mi evo kroz par hiljada godina civilizacije nismo utvrdili šta je zaista demokratija. Dakle, Treći svjetski rat je tada započet, a definitivno je započet napadom, tačnije samoodbrambenim napadom Rusije na Ukrajinu, jer je Rusija bila priterana uza zid, a nikad ne valja nikoga priterati uza zid. I za taj moment sam otvorio astrološku lekciju, naravno, ovo sve što ja pričam, pričam na bazi astrologije, nije ovo moje mišljenje, niti moje puste želje. Kratko ću sad oduzeti vreme gledalcima sa astrologskom teorijom. Postoji jedan italijanski astrolog Vido Bonatti koji je bio vojni savjetnik Vojvode od Ravene koji je ustanovio 9 pravila ratovanja. Znači, 9 pravila je najidealnije da se poklope u horoskopu napada da bi se opredelila budućnost tog rata na ispravan način. U momentu kada je Rusija morala da interveniše u Ukrajini, 8 od 9 uslova je bilo ispunjeno, što znači da ili Putin ima mnogo dobrog astrologa, u što baš nešto nisam siguran, ili se jednostavno planete, zbog svih ovih događanja o kojima smo pričali još u prošloj emisiji, pre skoro godinu dana, poklopile tako da mora da dođe do velike promene. Naravno, planete se jesu poklopile, prvi put posle pada Bastilje, prvi put u zadnjih 200 i nešto godina, da mora da dođe do sledeće promene. Onog momenta kad je Rulja rušila Bastilju, niko tada nije znao šta je počelo. Ali je počela jedna nova arhitektura sveta. To isto je počelo i sada. Dakle, nas ne čeka Treći svjetski rat, Treći svjetski rat je počeo. Ako napravimo analogiju sa Drugim svjetskim ratom, nuklearni udari su išli na kraju. Mene ne bi čudilo da nuklearni udari budu iskorišćeni od strane Zapada u momentu kada bude ruska vojska pred Berlinom, Briselom ili, ja mislim, čak Parizom. Mislim, će dotle ići, evo. Pa nema gde drugo. Zašto bi išao ponovo do pola puta, pa da onda ima ponovo situaciju hladnog rata, natezanja i svega toga što je bilo. Znači, mora ići duboko da bi trampio teritorije za mir. Da bude neka nova Jalta i da ponovo sa Britancima Rusija podeli Evropu. Mislim, historija magistra vitae est, istorija se ponavlja. Uči nas. Već smo to jedan put imali. U svakom ratu u Evropi većem, mnoge zemlje Evrope, velika većina njih, krenu na Rusiju, na kraju se to završi ruskom pobedom. Evo, sad ćemo da elaboriramo tu temu, to je odlična ideja. Pomenuo sam malo pre Francusku revoluciju, 1700, koja je već bila 80 neke, ceo taj proces naravno započeo, da bi iznedrio Napoleona i tako dalje. Meni nije bitno da li Evropu vodi Napoleon, Hitler ili Macron. Ali Evropa ima potrebu s vremena na vreme u određenom broju godina, što se poklapa sa određenim astrološkim ciklusima, da iznedri nekog, po znacima navoda, jakog vođu, koji naravno uvek krene da širi
ekonomski interes Evrope na Rusiju. Hitler imao priču o prostoru za život i o žitnici. Prvi put je Hitler zauzeo Ukrajinu, držao koliko je držao do Kurske bitke, onda su ga Rusi počistili. Međutim, to isto je uradila Evropa. Šta je uradila Evropa? Evropa je otela Ukrajinu iz sastava Rusije da bi lepo i jeftino živela svih ovih 30 godina. Da krenemo od toga. Evropa je živjela na osnovu Ukrajine. A Evropa je živjela između ostalog na osnovu Ukrajine. Ostalo Evropa je nama donirala nekih 4-5 milijardi, a koliko je iznala Evropa iz stare Jugoslavije? 60 milijardi su procene, zvanične, koju, evo, izvolite, ko ne veruje, znači, koliko kaže, nisu moje puste želje na Google, pa da vidimo o čemu se to radi. I mi sad imamo jednu mnogo bitniju stvar, naravno, gledanje u prošlosti uvek dobar pokazatelj budućnosti, ali imamo jednu bitniju stvar koja nas čeka. Nas čeka glad. Kad kažem nas, mislim na stanovnike Evrope, mi smo silom prilika geografske Evropi, iako odudaramo prilično od evropskog mentaliteta. Zašto nas čeka glad? Zato što Evropa ima nesposobne vođe, koji u ostalom Od zapadnoevropskog mentaliteta. zapadnoevropski mentalitet, koji upravlja Evropom. Šta se Česi pitaju u Evropi? Šta se Poljaci pitaju u Evropi? Šta se Rumuni pitaju u Evropi i Bugari? Jer se pitaju nešto. Ko se pita u Evropi? U Evropi se pitala do pre neki dan Frau Merkel. I Frau Merkel je stvorila prvu seriju Frankensteina. Znači, našeg velikog vođu, ove u Hrvatskoj, ovu cijelu situaciju u Bosni, podržavala do jednog momenta i Mila Đukanovića i sve to što je podržavala. I šta se desilo? Odlaskom Frau Merkel dolazi do promene. Sad imamo drugu seriju Frankensteina, ali se ne bi sada time bavio. Za sad početak bi se bavio globalnom situacijom. Šta nas čeka? Znači, rat je počeo, žitnica je zapaljena. Ko je zapalio žito? Zapad je zapalio žito, elektron džabe da ga nosi, dosta je Rusima da toga. Ovde su, naravno, smo kupili grašak, pasulj i ostalo, znači bit će onoga na slovo P, što nije lepo pomenuti u emisiji, ali će se čuti ovako zvučni efekti. Umesto da su te pare usmerene srpskom seljaku u obnovu sela, srpskim nezaposlenim ljudima u obnovu svojih domaćinstava. Vojvodina će moći da nas prehrani, ali kako? Tako što će se elita prehraniti, oni koji upravljaju sistemom, oni koji će određivati kvote, koliko će njihova bratija da izvozi, zarađuje i tako dalje, a za obične građane šta preostane. Ili ti narodno, što bih rekao, restlovi i ostaci. Tako da, celu Evropu to čeka. Evropa se uzda u Holandiju, svakako velika, velika poljoprivredna zona, nedovoljna za Evropu. Evropa ne razmišlja mnogo o tome. Osnov zapadne Evrope je narcistički pogled na svet. I oni kad kažu svet, oni misle da ako su oni uveli nekome sankcije, da je to ceo svet. Tako je. Da li se sada desilo to da su oni uveli sankcije, a da su u stvari sebi napravili samoizolaciju na neki od načina? Da, i to ne da je neki od načina, nego su to sve planirali ko drugi do pirati sa ostrva, odnosno Engleze. Evo ja baš ovde ispred sebe imam kartu, astrološku, kažem, opet ne pričam ništa na pamet, to je karta koja je nastala tako što su Englezi doneli zakon o tome kada će oni izaći iz Evropske unije. I taj zakon je prosto donesen sa preciznim datumom i vremenom izlaska iz Evropske unije, što meni kao astrologu omogućuje da dobijem informaciju od sudbine šta će se tu desiti. Oni su tim izlaskom postavili planetu rata u polje rata, ali u polje rata njihovih protivnika. To je planeta istovremeno koja označava i požar, na primer. Radi se o planeti Mars na fiksnoj zvezdi Algol, čije jedno od ime More mrtvih. Znači, oni su obavili okultni ritual, i to nije nikakva tajna. Kad se vratimo dublje u istoriju, kada je krunisana kraljica Elizabeta, ona je imala dva savetnika, Francisa Walsinghama, koji je obavljao ulogu, bio je drugi premijer, ali on je se pitao više nego taj premijer, i koji je formirao britansku obaveštajnu službu sa svojim drugom Johnom Deeom, astrologom, koji se bavio i magijom i ovim i onim i svakakvim stvarima, koji je svog sina Artura Deea poslao u Rusiju 1500 i neke godine, što je vrlo interesantan podatak. Dakle, oni su skloni tome. Ljudi su obavili ritual izlaska iz Evrope. Znači, ne politički čin, nego maltene magijski ritual. I ostavili su požar u Evropi. Mnogo astrologa je pokušalo da mi spori tu teoriju kad sam je objavio tamo 2017. 18. kad se sve to spremalo, kad je napravljen taj zakon. Mislim, to je istorijska već distanca od 5 godina i evo nas. Da li gori u Evropi požar? I oni su se izmakli iz toga. Oni su stvorili, nama spočitavajući srpski svet, oni su stvorili anglosaksonski svet. Jer ni u jednom našem mediju,
znači, možda jeste negde bilo, ali ja nisam video, jedan vrlo bitan događaj nakon Brexita, a to je spajanje Velike Britanije, Commonwealtha i američkog tržišta. Ja ne znam da je neko tome posvetio specijalnu emisiju, da je neko tu agitovao zašto su oni napravili anglosaksonski svet. Napravili su svoje tržište, znači svet će biti tripolaran. I uzet će ostatke Evrope koji njima trebaju. Kada se budu sporazumevali na kraju ovog rata sa Rusijom. Šta nam još predstoji u ovoj godini vezano za Evropu? Pa vezano za Evropu, ja nisam siguran ili ne želim možda da vidim da će ove godine već doći do okršaja sa Moldavijom i sa Poljskom, ali ne bi me iznenadilo. Prvo, razočaran sam ono što sam čitao u medijima gde su pogrešno procenjivali tajming ruske ofanzive. Mitovi vladaju narodom u smislu kao eto Napoleona i Hitlera je zgazila ruska zima, nije ruska zima nego Rasputica, to je ono posle zime što dolazi kada ne omogućava kretanje i logistiku, to recimo niko od naših analitičara nije obratio pažnju na to, nego su svi procenili Ruse kao eto napili se Rusi pa krenuli ofanzivu. Onako prilično pežorativno s jedne strane, a sa druge strane duboko naivno i, hajde da kažem, glupavo. Mi smo ipak alternativni ovde mediji, pa možemo koristimo neke narodske reči. Glupavo su oni to svi procenili, tako da Rusi imaju još jedan talas, avgust i septembar, kada mogu bez problema da napadnu bilo koju državu i da već u oktobru budu bezbedni od povratnog napada ili kontraofanzive. Da, to je vjerojatno neku manju. A zašto manju? Već smo konstatovali da je počeo Treći svetski rat. Može Moldavija, ali ja ne bih izbjegao ni Poljsku. Mislim, ostalom, ako gledamo istoriju, Poljska čak neko vreme nije ni postojala kao država ili je bila podeljena između Rusije i Nemačke. Znači, ono što se desilo između Hitlera i Staljina, tu nije bilo ništa drugo nego još jedan istorijski događaj kakvi su već prethodili svemu tome. I onda ponovo, znači, ja moram planete kada gledam da smestim u neki okvir. Najvažnija stvar, svet je podeljen na 4 kvadranta. I sve krupne planete su od Svetog Nikole 2020. na ovamo u kvadrantu koji pokazuje uspon istoka. U svemu ome Kina najviše profitira? Ne baš toliko. Vidjet ćemo još, nismo videli kinesku vojsku na delu od 49. od 6. armije kineske kada je dobila nalog od nekoga da podrži Mao Tse-tunga, iako je recimo ta ista armija mogla da zbriše Mao Tse-tunga. Vidjet ćemo šta se tamo dešava, ali fakat je uspon Rusije. Svidjelo se to nekom ili ne. Mi se gledamo na naše političare, vrlo retko, naravno, ne mogu da podnesem to na želudac. Kako sad se priča o nekom velikom evropejstvu i nečemu, u momentu kada će prvo u Evropi da se desi interni okršaj između Francuske i Nemačke za prevlast. A mi srljamo tamo. Da ne kažem što bih rekao, ja moj komšija malo priprost, trčimo sa onim što nam je pozadi, što počinje na slovo D u pravcu onoga što stoji ravno i počinje na slovo K. Da, narodski. Narodski. Da li to mislite na ovo što je predsednik Francuske Macron predložio da se napravi neki novi evropski savez gde bi bile sve zemlje Evrope naspram ovoga što je generalno nemački projekat Evropska unija? Apsolutno. Apsolutno, znači to je već u toku, toko ne vidi, a mene čudi da niko od političara to nije pomenuo, da li oni to ne vide ili ne zezaju. Mislim, meni to baš nije jasno o čemu se radi. Da, se ćevapimo u skupštini, čekaju kada će Vučić da konstituiše da se nahrane. Ja mislim da oni svi drže kalkulator i sabiraju koliko će im plate biti, najiskrenije. Jer ja imam teoriju da su svi političari protiv naroda i da svaka politička partija preduzeće za sebe protiv naroda. To je moja teorija. Nažalost, svih naših gledalaca je tačno. Šta će se dešavati na Balkanu, ovde kod nas, konkretno u Srbiji, narod je dao podršku Rusiji, s druge strane, Aleksandar Vučić je osudio Rusiju i dva puta izbacio, glasao protiv njih u Ujedinjenim nacijama. Ruku je podigao čovek čiji se otac zalagao, potpisao peticiju da se Srbija bombarduje 99. godine. Kako vi to vidite? Ne znam koliko ste upoznati sa tim... Nisam sa svim detaljima, ali me ne čudi. Detaljima, da. Ne čudi me. Mi imamo jednu konstrukciju, sad sa gledalce koji prate astrologiju, neću opterećivati emisiju mnogo astrološkim terminima, ali moram da kažem, imamo jednu konstrukciju debilitiranog Merkura. Merkur je planeta glasanja razuma, dogovora, pregovora, potpisa i tako dalje. U sedmoj kući, što znači da nama neko drugi diktira politiku i da ćemo mi razne blesavluke da napravimo ovde.
Ove, ja sam tu to je nazvao jednom konstrukcijom, takozvani Blesavi Merkur sam ga nazvao, jer tu će biti rečeno i šta jeste i šta nije urađeno, šta je rečeno i šta nije rečeno. Znači, jedno mislimo, drugo govorimo, treće radimo. Će biti očigledno naša politika. Narod je nedvosmisleno dao podršku Rusiji zato što narod zna šta treba da radi, samo ne ume dobro da glasa i nema ni za koga da glasa, jer, kao što sam malo pre rekao, svi političari su protiv naroda. A mi ovdje imamo jednu još složeniju igrariju. Mi prvo imamo dvovlašće. Znači, mi ovdje imamo dva, po znacima navoda, vladara Srbije. Imamo američkog guvernera koji je ovdje došao i koji je sve stavio na kratak povodnik. I to se jasno vidi, znači. A to se, Boga mi, vidi iz horoskopa kroz tog Jupitera u sedmoj kući, koji je kaže, doće stranci i rešit će vam kako ćete vi da glasate. Druga stvar, ovdje je Vučić slavio pobedu, razumem, predsjedničku uspeo da namakne određeni broj glasova, malo nakon matematike se baš ne uklapaju tu ko je za koga glasovao, ali nije ni pretarano bitno, jer nakon svakog glasanja u Srbiji imamo postizborni inženjeri koji je mnogo važniji od samog glasanja. Znači, obavimo taj čin, jednodnevna rasprodaja, ja imam lepo sad kod koji mili moji, pa da vidimo šta će dalje biti. Znači, on ima, koliko sam ja sabrao, 98 svojih poslanika, što je daleko ispod potrebnih 126. Tih 20 koji su njemu u koaliciji, Bog zna šta će biti. Imamo Dačića koji se slovi za ruskog čovjeka, a ja bih ga smestio na suprotnu stranu, apsolutno po svim onim parametrima. Imamo njihov uporedni horoskop gdje oni jedan drugoga za gušu drže, ajde tako kažem. Ja bih nešto da smo u kafani rekao bi drugačiji termin. I imamo taj strani faktor, znači tog gospodara, i mi ćemo, ja mislim, krenuti crnogorskim putem. Dobit ćemo Frankenštajna, novu seriju Frankenštajna. Onaj Frankenštajn prethodni kog smo imali, to je opet bilo kako član svoje partije, da onako išlo je kao neko sistemsko biranje. Ovdje ćemo imati, ja mislim, da će isto neko sa 3% da vlada celom ovom situacijom ovde i da se napravi neka Frankenštajn vlada koja će biti po meri Zapada, da bi se očuvala stabilnost na Balkanu. Kakva stabilnost? Pa ovo je stabilokratija 2. Frau Merkel je voljela jake lidere kojima je dala stabilokratiju 1, znači neko oni tamo vladaju, kradu, rade šta hoće, dok su oni poslušni, oni su nam dobri. A sad je stabilokratija 2, ne trebaju nam jake lideri, sad nam treba parodija. I mi idemo u pravcu parodije. Pitanje je kog momenta će ta parodija da pukne, jer aspekti u karti na Balkanu ukazuju ulicu. Ukazuju jednak ulicu Hrvatima, Bosancima, kad kažem Bosancima, to mislim na sve entitete u Bosni, u Crnoj Gori i naravno u Srbiji, što ne bi u Makedoniji. Mislim, delimo mi skoro istu kartu, to je ex-Jugoslavija, to su iste astrološki pokazatelji svega toga, tako da na različite okolnosti, u različitim uslovima, dešavaće se slične stvari. Tako da ovdje očekujem probleme, naravno. Mislim, kad ih nije bilo. Da, ali može nešto preciznije u kom periodu bi trebalo započnuti ti događaj ulici? Pa već su započeli. Događaj na ulici su ovdje, pa stalno su, samo je pitanje kada će probiti meru. Gledajući horoskop za celu godinu, mi imamo, nama horoskop godine ne počinje 1. januara, nego počinje oko 20. marta, zavisno, znači, kalendar kako se uklapa, kako koje godine. I prvi sledeći jak horoskop koji može da promeni taj je horoskop za septembar mesec. Znači, za 20. do 22. septembra, zavisi kada počinje druga polovina te astrološke solarne godine, i očekujem već tada veliko usijanje u celom regionu. Da li se vidi mešanje stranaca u tim događajima na ulici? Apsolutno. Pošto ovde obe strane optužuju, jedni optužuju da zapad gura ulicu, drugi optužuju da sada istok, da su Vagnerovci bili na demonstracijama protiv zaključavanja onda u julu 2020. godine, da li ovde može to da se desi da oni budu umešani i da oni to radi isključivo, naravno, iz njihovih interesa? Hajmo da krenemo ovako, ako ovde ima pravo da sedi Blackwaterova ćerka firma Akademija i da ima stalno se stalnih 150 ljudi u Beogradu, što ne bi onda i Wagner došao? Što da ne? Što ne bi onda i svi drugi došli? Ne zato što ja to sad kao hoću, pa što da ne bi, nego što da ne, kad smo to dozvolili, zašto da ne? Naravno da će to biti, pa mi smo imali to i 27. marta 41. Što, mislim, ko je pokrenuo tada demonstracije? Pa ima i ona čuvena priča o isplati nekih silnih funti od strane britanskog poslanika u Kraljevini Srbije pred ubistvo Franca Ferdinanda. Pa kad krenemo tako kroz istoriju, ima svega i svačega. Mi smo mala i nestabilna država, nažalost, i kao takvi možemo biti neki stub okupljenja na Balkanu ako bi neko ostavio Balkan na miru. Ali, pošto Balkan na miru nikad niko nije ostavio, ako idemo 2000 godina pisane istorije, Balkan je bure baruta, a što ne bi to došlo opet? Tim pre što počinje još jedan veliki rat.
Morat ćemo da uđemo u to, hteli ili ne. Rekli ste jednu zanimljivu stvar, da je Blackwater doveo 150 ljudi u Beograd. A skoro javni podatak, može se naći na Google, njihova firma Akademija, sve su oni lepo to objavili, samo nema ko da čita. Koje su sve strane sile ovde prisutne, u tom smislu da imaju ljude na terenu, ne samo koji se bave obaveštenjem, koji se bave i agenturnim, pa i agenturnim radom? A s obzirom da su u Budimpešti i u Sofiji dva velika ciljna centra, zašto bi mi posle bombardovanja kineske ambasade 99. isključili i njihovu agenturu ovde, zašto bi isključili i rusku? Zašto bi isključili Nemačku i Francusku, a znamo da su Francuzi se odavno petljali, čak je bilo zvanična saradnja, recimo, između Savezne državne bezbednosti i DST-a Francuskog, ima čak i ona čuvena slika kad Jovica Stanišić prima plaketu od Pierre de Boscade Floriana, šefa DST-a Francuskog, sa što ne bi, recimo, i Mossad ovde operisao iz više razloga, uključujući razlog taj koji islamska transverzala od Sarajeva preko Kosova vuče prema istoku, pa i kontrolisao situaciju. Znači, u svakom buretu baruta mora da ima puno jedinjenja. Kako vam izgleda to da, evo, Milorad Dodik i Bosna i Hercegovina nisu uvele sankcije Rusije, niti im pada na pamet? Maltene bi ispalo da je Milorad Dodik, čovjek koji je došao na NATO tenkovima, danas postao jedan od najvećih ruskih saveznika u ovom delu Evrope. A s druge strane, pritom on ima daleko manju državu, Malta nema nikakvu pravu nezavisnost, Republika Srpska, a ovde, s druge strane, Srbija međunarodno priznata sa punom nezavisnošću, makar na papiru, ne sme tako nešto da izađe da otvoreno kaže. Pa ja bih se tu pozvao na astrologiju. Prvo, naš satrap, naš apsolutni vladar je strašljiv čovek. Njegov vladar i istovremeno simbol ili takozvani signifikator duše nalazi se u polju smrti i tuđeg novca. Njega interesuje smrt i tuđe novac. To ukazuje često puta na histerične strahove i na razne pretpostavke koje ga nose i koje će u jednog momenta dovesti celu tu stvar do vrlo nezgodnog raspleta. Tako da prvo idemo od integriteta ličnosti. Pre izvesnog vremena sam imao prilike da pogledam Dodikov horoskop. Ima tu raznih elemenata, međutim, nema takvog straha, nema takve panike, nema takve slabe ličnosti. Sa druge strane, ajmo da se vratimo u istoriju, pa recimo, znamo mi uvek da je banka bila svih svetskih ratova u Švajcarskoj, a prošli put je tržnica bila Portugalija. Je li drugačiji geopolitički raspored rata bio? Mislim da i nas ne pritiskaju zaista toliko da uvedemo sankcije, da im treba jedan prostor kao što smo mi, nesređene buvlje pijace međunarodne na kojoj može da se trguje i da se mešetari, a da je mnogo veća histerija kod naših nadridemokrata i kvazidemokrata ovde koji hoće da budu veći katolici od pape pa da uvode sankcije Rusiji, a naravno ovaj koji je na vrhu, njega strahovi nose, on svaki dan dva po dnevno meri mišljenje javnosti, kako će, šta će, on čovjek će da se eksplodira jednog momenta od celog ovog opterećenja, uopšte nije cool lik. Evo, pomenuli ste, kod nas postoje ljudi koji žele da se dodvore zapadu, budu veći katolici od pape. Da li su to, osim ovih pripadnika ekstremno građanskih partija i ovih ekstremno demokratskih, koliko ovo sad čudno zvučilo, da li su tu sada priključeni i monarhisti? Ljudi koji su, da kažem, za monarhiju, a prikriveno će iza te monarhije da guraju određenu NATO agendu. To meni vrlo liči na to. Prva stvar, ja njih nazovem ekstremni građanisti, ja njih građanski talibani. Znači, ljudi koji propagiraju demokratiju i koji će silom da je nametnu, ne mogu biti zaista demokrate. Druga stvar, ovde sve što smo mi doživjeli u demokratiji u zadnjih 20 godina je silom nametnuto. Sve je bilo samo u interesu nečijem. Druga stvar, evo, da krenemo šire ponovo, svi optužuju Putina da je on neki tamo imperator, car, diktator, šta li je već. Ja ne vidim da Zapad bilo šta drugačije radi, osim što je rekao mi smo demokrate. Mislim, da li je bespravno nasilje ili pravno nasilje, nasilje, pa sve jedno. I onda imamo te kvazi građaniste koji bi ubijali rusofile da bi se dokazali kao demokrate. Mislim, čitam te prepiske po internetu, po grupama, po svemu tome, znači to su pretnje, uvrede i sve ono ostalo, u ime demokratije. Mislim, tako inkvizicija spaljivala u ime Boga.
Ne vidio neku razliku, ljudska priroda je takva pa je takva. Mislim, ako već moram da biram ko će da mi vlada, ja sam rađen da mi vlada neko personalni, kao što je Putin, koji je, nek bude diktator, nek bude autokrat, ali ja ne vidim da je ta Rusija propala. Pa čemu je on diktator? Pa tako kažu, da, mislim, oni tako kažu, evo da prihvatimo njihovu retoriku. Evo. A ja ću njih da pitam, a ko vama vlada i šta je kod vas zaista prava sloboda, šta smete da kažete, šta ne smete da kažete, kako smete da se ponašate, kako ne smete, tamo je neki impersonalni diktator koji je se bolje sakrio, ako uzmemo, recimo, ajmo da pristanemo da je Putin diktator, ali tu se slažemo da nije, znači da prosto vidimo šta je to impersonalno što vlada i što tamo zateže okove oko te demokratije. To nije demokratija, to je demokratura. Rekli smo da smo demokratija, evo, primjer demokratije, imali smo u Crnoj Gori izbore 38.–20. i oni su iznedrili šta? Taster glasače ucenjene DPS-a koji ne znaju koji će sledeći na robiju pa moraju da glasaju, nadaju se ako glasaju neće ići na robiju. Imamo jednu partiju na umiranju, to je ove SNP, gde je ono, mislim, menažerija koji iz cirkusa. I imamo ovaj Dritana koji čovjek prvo ima jako loš horoskop, drugo, to i nema pojma šta ga je snašlo, znači neko je seo iza njega i rekao mu šta treba da radi. Ko je seo za njega i ko je rekao, lako je pratiti tragove na današnjem internetu. Vidimo portal koji objavljuje ko će biti uhapšen i vidimo koga finansira. Finansira ga američka ambasada direktno. Potpisali se ljudi. I znači imamo Frankensteina u kojem im upravljaju Amerikanci. Ovdje imamo dolazak čoveka koji se dokazao i pokazao kao neprijatelj za guvernera. I sad neko nek me ubedi da mi vodimo svoju politiku dok on sedi ovde. E, Bože, volim kako ćemo ubedi. Mislim na Kristofera Hila. Da, mislim na Kristofera Hila koji je podržavao terorističku vojsku OVK-a kad su nam otimali Kosovo. Kosovo, naravno, nije oteto da bi se Albanci sačuvali, nego bi se opljačkala Srbija. I isto ko što Rio Tinto hoće da bi se opljačkala Srbija, isto meta, isto stojanje. Jednostavno oni na nas gledaju kao na malo pređašnja priča da nismo završili. Macron hoće dva entiteta. Zašto hoće taj drugi entitet? Pa svako iz kuće imamo kantu za džubre, tako? Pa i u Evropi mora bude neka kanta za džubre. Ako može nešto se reciklira, izvući će odatle, ali u suštini to je njihov odnos prema nama. Njihov odnos prema nama je odnos sa visine, odnos prema nižoj rasi, odnos kao prema ljudima koji treba budu njihove sluge i robovi i čije resurse treba da opljačkaju. To kad kažete kanta za džubre, da li to mislite, kad su u pitanju i ljudi, da će ovde ostaviti migrante koji su, da kažem, nižeg obrazovanja ili apsolutno bez obrazovanja, a da će za sebe uzeti one koje im trebaju, koje neka druga država obrazovala, uzet će za sebe u prevodu lekare, inženjere i slične, a nama će ostaviti ove ostale da ovde budu onaj nulti saldo o kome je pričao Aleksandar Vučić. Da li se to odnosi kantu za đubre, pa i Rio Tinto, pa i mini hidroelektrane, da ovde sve bude zagađeno, da bude sve, da praktično ovde neće moći ljudi da žive. Da li na to mislite? Ako je zvanična državna statistika kaže da će nas 2050. biti za 1,5 milion manje nego sada, šta drugo se već desilo? Odveli su sve što su mogli na zapad, lekare, školovane ljude, sve živo. Da li će doći migranti? Pa ne žele ni oni da se zadrže ovde dok ne dobiju komandu da budu ovde. U globalu, u velikom planu, ja mislim da je ne samo s našom državom, nego i sa drugim državama u Evropi isti plan, iz prostog razloga nataliteta. Jer oni koji vladaju, njima nije pretarano bitno koje su im boje kože i kojim jezikom govore njihove sluge, bitno je da rade. Na to se sve svodi. Robovlasništvo je jedini poredak od početka civilizacije pa nadalje, zato se ja smenjam demokraturi i demokratiji i bajkama o demokratiji koje nam pričaju. Robovlasništvo je jedini poredak. Jedini poredak koji je od početka na ovom i to astrologija opravdava najjača planeta u Zodijaku je Saturn. Saturn između ostalog označava i roba i robovlasnika zavisno od svoje pozicije. I on je mera vremena, on sa Jupiterom čini hronokratora, a njih dvojica čine sistem. I na svakih 20 godina se dešavaju konjukcije hronokratora, kao što je bilo krajem 20. To smo imali, znači, i u oči promjena 2000. To smo imali kad je Tito umro i tako kad krenemo u istoriju. Nije svaki put na našem terenu bilo interesantno, ali kad krenemo u istoriju, hvatat ćemo te momente kada se dešavaju te konjukcije. Na 240 godina ide jedan sistem, pa na 900 godina drugi sistem. I onda kad merimo te sisteme astrološke, dobijamo ono što jeste nova raspodela robova. Samo što danas nemamo lance, nego imamo mobilne telefone.
Kakve šanse tu imaju ove slovenske zemlje koje nikada u svojoj istoriji nisu imali robove? Mislim, robove su imale i afričke zemlje i zemlje zapadne Evrope i Severne Amerike, pa i južne dole Latinske Amerike. Mi pripadamo toj slovenskoj grupi naroda koja nikada u svojoj istoriji, ja mislim, nijedna od ovih zemalja nije imala robove. Do sada. Sad smo svi robovi ovog sistema. Ali to zavisi... Dok mi smo postali robovi, da. Dok mi smo se dobro ne predali. Nemamo tu kulturu, da mi nemamo taj osjećaj da mi moramo, da bi mi lepo živeli, da mi moramo da pljačkamo druge narode, da moramo da napadamo, da moramo da kolonijalizujemo. Srbija nikad nije pravila svoje kolonije, nikad nismo držali robove. Mi nemamo to usinjeno. Kako su nama šanse u takvim sukobima? Naše šanse zavise od ishoda ovog rata i ruske pobjede. Šanse za opstanak uopšte. Šanse za opstanak. Zašto drugo? Šanse za opstanak. Ako se bude desilo ono što planete najavljuje, to da se jedna velika grupa armija ruske koncentriše u Belorusiji, druga da se koncentriše na granici Ukrajine sadašnje i Mađarske, i treća da se koncentriše kod Odese, onda smo na dobrom putu da kad se desi njihov ulazak u Evropu i kad Orban propusti, a već je pre dva dana najavio da će to uraditi, kada propusti rusku vojsku da blokira recimo Rijeku kao luku koju treba da se iskrca neka zapadna vojska, onda ćemo već biti pod kišobranom koji može da nas zaštiti. Gdje bi trebalo zapadne vojske da se iskrcavaju? Luka Drač je plitka. Luka Drač je plitka, Neretva je nepredvidiva. Neretva je nepredvidiva za prolazak. Rijeka. Rijeka je znači jedni prosto mesto gdje bi mogli. Osnovno šta je uradila četvrta armija Brozova, nego to isto. Ako pratimo istoriju, to je to. Zašto bi odstupili od istorije? Znači, to je luka velikog kapaciteta. Zašto je Orban počeo priču? Ajme vidimo jednom prostom logikom. Znači, ja sa logijom moram da uklopim u kontekst realnog života. I kada procenjujem planete, recimo za Beč i za Budipeštu, iako su skoro iste planete, isti horoskop, nisu iste okolnosti, nije isti kontekst, je li tako? U Beču je 2,90 dizel bio zadnji put kad sam video. Možda bić prešao 3, ako Bog da, sreće i zdravlje. U Budimpešti 1,21. Da li je moguće da država koja je navodno protiv Rusije, uvela navodno sankcije Rusije i član je Evropske unije, ima jeftinije gorivo nego recimo država, odnosno mi koji imamo naftnu industriju Srbije ovde? Da li to... O čemu možemo da razmišljamo ako ćemo da razmišljamo? Beneficirano je nešto, tako? Naravno. Zašto je beneficirano? Zato što se očekuje neka uzvratna korist. Ne moramo mnogo da budemo pametni za to. A onda dolazimo do Orbanove izjave da je njima oduzeto more. I onda dolazimo do toga da ruska vojska najbrže izlazi kroz Mađarsku na područje gde može da blokira ozbiljne ratne operacije neke druge strane. Opet, ja ne kažem, ne sviđa se meni ta ideja da dođe rat nama na vrata i da se to desi, ali planete vrlo neumitno naglašavaju eskalaciju. Gde će se Srbija tu postaviti, pošto vidimo da imamo raskol između volje naroda, to smo mogli da vidimo i po ovim velikim protestima. Srbi su prvi dali podršku akciji, specijalnoj operaciji denacifikacije i demilitarizacije Ukrajine, i to su bili zaista veliki protesti. Praktično, nijedna opozicijona stranka u kampanji nije mogla ni 10% tog broja ljudi da okupi, čak ni kad su išli u koalicije, koliko je okupilo naroda ova akcija u Ukrajini i podrška Rusiji. A s druge strane, politička elita u Srbiji, pogotovo parlamentarna, pa sada na parlamentarnu tu mislim, skoro sva je na tim zapadnim pozicijama, izuzev, da kažem, dve ili tri kvazi opozicione partije koje ne žele sebi da ruše rejting i da otkriju zapravo za koga radi. A zašto su ne elita? Da počnemo od toga, mislim, znaš što su realista. Znači, ušli smo prvo u taj mod da je neko bolji od nas građana. Ovo je naša država, ovo je država nas građana. I tu se pokazalo nekoliko puta da vlast mora da se savija kada građani izađu i blokiraju autoput. Zašto da ne? To sam stalno ponavljao. Znači, na primjeru taksista, kad su blokirali, dali milion dinara, na primjeru sa ovih pijačnih trgovaca kojima svaka čast, što su, najverovatnije su poslušali moj savjet, ali su vidjeli dobar primjer taksista, pa nisu pristali na fiskalne kase. Zaključavanje 7. jula
2020. Mnogo puta se je pokazalo da ovde, nažalost, jedino u ovakvom režimu jedna ulica je rešenje. Pa jedna ulica je rešenje zašto smo mi prihvatili da je neko elita. Ko nije elita, nego je neko nakupac i preprodavac. Ja ne vidim kako može elita da bude, recimo, neko ko upravlja kuplerajem. Sad je ovo možda malo teško poređenje, ali ako je teško, rešit ćemo to drugačije. Znači, ja bi ovo, ovde se ovom državom upravlja ko kuplerajem. Svi smo na prodaju. Svi smo na prodaju na rentu i glavni gazda kuplerajama dam naša. I šta sad, ovo su pravila kuplaraja, kakva crna elita, kakvi bakrači. Oni će gledati da nas prodaju kao u svakom kuplaraju, što se prodaju da uzmu pare. Zašto, mislim da su oni prava nacionalna elita, oni bi zidali, ulagali ovde, ne bi malo nalazili stanove po inostranstvu, pare u Švajcarskoj, ovamo, ono, pa koliko smo imali tih priča. I za opoziciju i za poziciju, mislim, ista meta, isto strane, svi za pare u Švajcarskoj. Oni ne mogu, samim tim oni ne mogu biti elita. Zašto oni mogli pobegnu s parama? Elita ne beže s parama, elita ostaje tu na svoje zemlje. Tu se rađa, tu se sahranjuje. I tu ulaže. Znači, prvo oni nisu elita, da se dogovorimo odmah. Ja znam da će mnogim građanima koji ovo gledaju biti teško, ali će narodu biti lakše da im objasnimo o čemu se radi. Tako da, gde je naša pozicija? Naša pozicija je u sukobu. Mi smo duboko podeljeno i sukobljeno društvo. I pitanje je kog momenta će neka iskra da zapali požar i to znači ga se ja bojim. Ne malo nisam srećan zbog ovoga. I mi ćemo biti pritisnuti od zapada, a ne možemo da idemo protiv sebe. Znači, to je šizofrenija u kojoj mi živimo. I to pokazuje naše planete. Nama je um u ovom horoskopu Merkur izmešten u tuđu kuću i data nam je tuđa pamet. I onda možemo da glasamo onako, pišemo razne peticije, proglašavamo Rusiju za agresora, za fašizam, za ovo, za ono. Sve to može tako, ako ne gledamo pravu stvar. Mislim, fakat sigurno Rusija ima mana koju što ima na zapadu. Znači, nijedno politički sistem nije savršen i izbalansiran. Ali znate kako, otmete nekome žitnicu, uđe vam neko u dvorište ispred kuće, onda krene da vam lupa čekićem u prozor, vi izađete, prebijete ga, jaaa, fašista napade čoveka. Pre toga vam je obro jabuke, kruške i sve ono što imate u svom dvorištu. Sudbina Vladimira Putina. Zapadni mediji su već odredili sudbinu. Tu je negde, prvo je bila jedna priča da će biti isporučen Hagu, druga je priča bila da su oligarsi tu spremni da ga smene, pa narod koji protestuje, koji u gradu od, ne znam koliko sad imamo... 26 miliona. 26 miliona tih ljudi na protestu bilo oko 26. Onda je bila ta priča, meni je bilo najzanimljivije ovo da se isporuči Putin Haškom tribunalu, kad će Putin stići u Hag i slično. I onda sam vidio komentar nekog našeg čoveka, zavisi koliko brzo budu išli tenkovi. Kako vama to izgleda? Da li oni tu preslikavaju situaciju, onda ovo što su zabranili Rusima, kao što su nekada pričali za vreme NATO bombardovanja, da Srbi, da mi ovde jedemo pse, onda su kačali te bilborde zabranjeno za pse i Srbe. Sad isto to, isti narativ, sve isto se prenelo na Ruse. Da li je to astrološki povezano, kako vi to vidite? Mi smo našeg predsjednika zaista isporučili Hagu. Dobro, ne damo se mi porediti sa Rusijom. Mi smo prvo zemlja koja je izgubila rat i Kumanovski sporazum nije Kumanovski sporazum, nego bila kapitulacija. Nismo ni mogli bolje da očekujemo, mala rasitnjena zemlja mučena 10 godina sankcijama. Po nekoj mojoj logici je trebalo ići dalje u sukobe, jer oni da su ušli peške, videli bi šta je napredovanje, ne bi napredovali nigde. Ali pričati, prvo, cela ta priča je zamišljena za jednog prosečnog Evropljanina. Šta je prosečni Evropljanin? Prosečni Evropljanin je IQ 86, kome je mozak prikačen na kablovsku televiziju i koji je pod hipnozom. Mislim, neko ko kaže da će neki oligarsi da uhapse Putin, nešto, taj ne zna u stvari šta je Rusija. Taj ne zna kakvo je to državno ustrojstvo i kolika je to država i kakav je to aparat i kakav je to sistem. Onaj ko misli da Putin tu sam drži vlast, taj je ili glupan ili podlac. Nema treće da bude. Znači, zašto? Putin i mnogi drugi su proizvod 9. odeljenja KGB-a. Ono što treba da znamo, što svi misle da je KGB nastao nije od kog da su ga doneli komunisti. Ne, KGB je nastao tako što je KARA, ruska tajna policija, prešla u KGB, koja je proizvodila kadrove. Tu je vrlo interesantan odnos Mustafe Golubića sa majorom Okare, kasnim pukovnikom KGB-a i prelazak Crne ruke iz jedne nacionalističke u jednu kominterninu organizaciju, o čemu bi mnogi drugi bili pozvani da pričaju od mene, ja to znam samo s neke sitne informacije koje su mene interesovale, ali pričamo o sistemu. Znači, tada je Berija uspostavio 9. odeljenje. Šta je 9. odeljenje?
upravljanje kadrovima, proizvodnja kadrova. Pa ima Putina u Rusiji, ohoho. Druga stvar, Putin će se i pomerati vrlo brzo, očekujem, zato što njemu to odgovara. Mi treba se plašiti onoga što dolazi za Putina. I za Putina dolaze mlade generacije koje su odrasle u usponu Rusije, koji će mnogo manje obzira imati prema Zapadu i koje ne zanima šta tamo gleda neki IQ 86 ili 77 priključen na zapadnu kablovsku televiziju koja agituje jedan isti priglup scenario. To je ono scenario su svakog samopoštovanja da ga čovjek čita i gleda. Posebno kad pričamo o ruskoj tehnici, vojsci, svemu ono čim oni raspolažu, kad pričamo o snazi Sibira, njihovom paktu sa Kinom i tome što 75% sveta njima nije uveo sankcije, oni nisu sami, sama je ta Evropa. I će Britanci da opljačkaju njih, da li Britancija bitno će opljačkaju Francuza ili Poljaka? To nikad nije bitno, njima u istoriji je bilo bitno da zarade. I ostalo, kad je kapitalu bilo bitno koje boje kože neko ili izgleda vera ili svega, kapital vrti svuda. Mislim, ja ne znam kako je u Evropi, ja verujem da oni nemaju nesašice koje ovde neki ljudi pripričavaju priču, verujem da još uvek dobro žive ili imaju da pljačkaju Afriku. Ali... Dobro, i Afrika se buni. I Afrika se buni. Evo u Maliju traže Wagner ruski da dođe, protesti su za... Ne znam da li je to tamo denacifikacija ili drugačije kako to zovu u Africi. U Africi se tek sprema. Onda Afrika isto očekuje rusku hranu. Mislim, ja do ovoga sukoba nisam ni znao da je Rusija zapravo hranila afrički kontinent, maltene. Dobar deo zemalja je živeo od Rusije i od Ukrajine. I kineske investicije u Angoli i šire su vrlo bitne. Tako da Zapad još uvijek čerupa ono što može da očerupa i Zapad živi na dobroj akumulaciji kapitala koju je naravno vekovima skupljao. Pa šta su radili 1204. opljačkali Konstantinopolj, jel tako? Upadali su vamo nas da opljačkaju kad god su mogli. Onda, kad je pao Konstantinopolj, opljačkali su celu vizantijsku elitu. Svaki rat ovde se završava tako što su nas ili odvodili na prinudni rat, tamo i su ljudi ovde bežali na Zapad. Znači, oni su akumulirali dugo vremena i žive na tom talasu ideje da su oni mnogo moćni, veliki i jaki. Pitaću ih na jesen kad ne bude žetve. U Ukrajini nema ni setve, ni žetve. A navikli su zadnjih 30 godina da lepo žive na jeftinoj Ukrajini. I da pričamo malo o životu u Ukrajini, kakav je to tamo život, elita lepo živi, kako je narod živa. Sirotinja raja koju niko nije zarezivao, ni zašto. Kakva je to država gde je od 43 miliona stanovnika elita živi i tek 3 miliona što obslužuje elitu, ostali 40 sastavlja kraj s krajem. I manje od 3. Druga stvar, ono što se videlo u karti, što sam napisao na jednoj ili mojoj stranici ili profilu, nije bitno gde, znači Rusija je finansijski da interveniše tamo gde uđe. Da, ušli su i oprostili su kredite, dali su pare, izvršit će popravke i započet će investicioni ciklus koji će biti veći od Maršalovog plana. Znači, Rusija ne vodi ovaj rat bezglavo kako se priča, ali nama kad ovde zamrače Russia Today i druge medije, šta možemo da mislimo? A i nismo se proslavili kao narod kolektivnim intelektom. Pojedinačno su naši ljudi vrlo pametni, ali kad treba nešto kolektivno da odlučimo, podlegnemo emocijama, očigledno. Kažete, nismo se proslavili, ali ljudi se sve više informišu preko Telegram grupa, stranica. Eto, ima i ta televizija Happy koja prikazuje drugu stranu. To svakodnevno, da kažem, prikazuje i ruske izvore. Kako vam izgleda da se kod nas postavilo, su skoro svi mediji odmah od prvoga dana stali na stranu Ukrajine? Pa normalno, meni to izgleda jedne kolonije kakve smo mi, koji upravljaju strani guverneri sa tog zapada, koji koristi Ukrajinu da kao polugu protiv Rusije, da izbaci Rusiju iz težišta. Mi je to potpuno normalno izgleda, što ja neću povjerujem u to je druga priča, ali potpuno normalno mi izgleda da tako bude. Mediji su napravljeni po meri onih koji upravljaju ovde. Koji su a što oni nastavljaju dalje, ono, mislim i kad ih činjenice demantuju, oni nastavljaju dalje tu priču. Sjeća se s početka rata, uništena tri ruska tenka i to su oni vrtili kao bitnu vest. Među vremenu uništeno 96 jedinica sistema S-300, potopljen komandni brod iz 93. godine, ukrajinski govorim, S-300, potopljen komandni brod, neke druge stvari koje su vrednosti, pitanju su milijarde evra vrednosti. I oni pričaju o tri tenka koji su vrednosti 20 i nešto hiljada, 30 hiljada evra. I oni to činjenici ih demantuju u tom izveštavanju, ali oni nastavljaju dalje.
Da li je iko mislio da će se kopnena ofanziva u zemlji koja je tolika i koja ima 43 miliona stanovnika okončati za nedelju dana? I da li je iko mislio da će to biti bez gubitaka? Da je NATO 99. ušao kod nas, oni bi imali gubitak 50%. Zato nisu ni planirali doći. Prvo naš teren i sve ostalo, koliko je nezgodna ruska rasputica, toliko su nezgodne naše klisure. Znači onda nema 20.000 metara, onda se spušta na 2.000 metara, a tu može svako da ga dovati. Znači, tako da ta priča cela, ovde se, mislim, tretiraju nas kao ove ostale Evropljane, IQ 86 i pokušavaju da nam prodaju, da ne kažem šta. A svi znamo o čemu. Znamo svi. Znamo svi o čemu se radi. Za bubrege. Da, da. Ove, ne. Tako da, tako da je to, to je namenjeno masovnoj hipnozi. Druga stvar, prosečan čovek, koji nije povezan sa drugim ljudima, koji isto misle kao oni, podlegne, savije se, ne može to da izdrži. Ovo je nasilje. Ovo je nasilje, ovo je medijsko nasilje, kome smo prošli put smo pominjali Tavistok, ili tako? Da. E, ovo je, tada je, znači, taj veliki projekat koji su vodili za marketing, za medije, za ostalo, on se sada primenjuje i vrši se medijsko nasilje nad pojedincem. Mi kao imamo iluziju izbora 70 kanala, 100 kanala, 200 kanala, zavisi ni koliko kanala ima, a svaki kanal tovari isto. Znači, vrši se medijsko nasilje. Svako ko ima medije može da vrši nasilje. Da li... I uskoro pitanje je šta će biti sa YouTube-om. Koliko ćemo mi moći ovako slobodno da pričamo? Da li je to kad kažete to, da li je to zapravo demokratija? Da vi možete da birate, evo mi smo imali nedavno izbore gde smo ponudi, uglavnom su građani imali korpu trulih jabuka, svaka je bila trula na svoj način. I onda građani kao mogu tu nešto da biraju. Da li isto tako i kod kanala i kod svega, da vi mislite da imate izbor neki, da možete da birate, a u stvari kod ključnih stvari državne politike, uvođenja sankcija, na primjer sada Rusiji, vraćanje na vraćanje Kosova i Metohije, odnos prema Republici Srpskoj i Crnoj Gori, kod tih nekih bitnih stvari, elektroenergetski sistem, Vašingtonski, Briselski sporazum, tu sve stranke imaju isto. Neka manje, neka više, ali niko se po tim osnovama ne buni. Kod nas stranke pričaju, jedni bi da stave spomenik sa američkim ambasadorom, da podignu spomenik Draži Mihajloviću, druga stranka se zalaže za vraćanje monarhije, treća stranka, tako pričaju neke nebitne teme, ako ključnih stvari imaju jedinstvenu politiku. Oni nemaju baš politiku. Oni imaju uloge. U ovoj parodiji su potrebni glumci. Imamo glavnog glumca, imamo sporedne glumce, oni svi vrše parodiju ovde nad nama, njima je dobro, kuca taksimetar, uzimaju pare. One ko gleda njih i veruje njima, taj treba da izađe iz kuće, da pogleda šta ima na okućnici svojoj, da uradi, da vidi kako može da unapredi svoj život. Ako od njih očekujemo nešto, dobit ćemo ništa. Nismo imali korpu trulih jabuka, imali smo korpu jabuka koje su potpuno istrunule i ostale polutrule peteljke, da se hvatamo za njih. To je to. Jer zašto je to tako? Nije to tako zašto ja to tako hoću, nego prosto došla ova konjukcija hronokratora i oni moraju da zbrišu postojeće trendove, da naprave nove. Znači sad ulazimo u najakutniju fazu obesmišljavanja svega. I onda dolazimo do Herodota i rat je otac svih stvari i mora da počne dobar rat da bi se resetovao ceo svet. Rekli ste u jednom delu emisije da će biti nova vlada Srbije, neki Frankenstein, kako ste nazvali. Ko bi tu trebalo, da li se nešto može već sada videti, kad će biti sastavljena, ko bi trebalo tu da čini tu vladu, kakvi su to ljudi? Odlično pitanje iz dva razloga. Frankenštajn vlada mora biti sastavljena po nalogu Zapada, a naš satrap će gledati to maksimalno da izbegne zbog njegovih psiholoških karakteristika, nestabilne ličnosti, da se ne bi raspao. I tu imamo svašta. Mi smo i onda pričali da on mora da vlada doživotno. Ali ne mora dugo. Znači, on je ove izbore dobio i to se uklapa. Znači, on nastavlja da vlada i sad ćemo da imamo kad će kraj. A kraj može da bude iz polja i iznutra. Znači, mene ne bi čudilo da neko ko je primoran da uradi nešto što nije u skladu s njegovom ličnosti, da negde eksplodira nešto u telu. Uopšte me to ne bi čudilo. A očekujem da ovde Zapad napravi sistem pod ono, kako ga mi poznajemo, vuk sit ovce na broju, da nas sve umiri, da jednostavno napravi neki buć kuriš Frankensteina. Zašto to očekujem? Pa zato što to u Crnoj Gori već desilo. Mi tu za njima negde kaskamo sa celom tom situacijom i to desio se Frankenstein i u Hrvatskoj. Jer imao svaki dan stand-up komičara Milanovića i stand-up komičara Plenkovića kako se prozivaju preko medija.
I narod sedi, gricka semenke, kikiriki i ostalo uz televizor i oni mu prodaju maglu tako kroz stand-up komičare i narod sedi gleda, oni prodaju maglu, narod sedi gleda. Jel' tako? To ćemo imati ovdje, to imamo isto u Crnoj Gori. Izdosi nisam, jesi nisam. Izdosi on uhapsi sudiju Vrhovnog suda, ne uhapsi on, uhapsi Amerikanci. Onda ga opet napadnu izdao si, onda on uhapsi sudiju Privrednog suda. Naravno da bi političke mućke se sprobile, to mora Privredni sud da uradi. Tako će biti i ovde. I ovde će da budu oni na vlasti, a neko će početi da hapsi, to smo videli po čemu, po onom čuvenom referendumu, kad je sudska ta vlast dobila šta je trebala dobija, neko će njima da šapne novu šta treba da rade, i očekujem da vrlo brzo krene pritisak tako. Da sud konačno počne kao da radi svoj posao, u stvari, sud će raditi svoj posao, ti ljudi se jesu ogrešili o zakon koji će pasti, kao što se u Crnoj Gori se ogrešili, ali to se ne radi da bi se revitalizovala država. To se radi da bi se poluga moći dala nekome drugome u ruke. Što je nepoštena radnja u suštini. Da li je to rumunski model, gde su oni izabrali tu tužiteljku Lovru Kovesi, koja je navodno počela da se bori protiv kriminala i korupcije u Rumuniji? Se razumem, ja lično mislim da svaka zemlja, možda Severna Koreja, nema kriminal i korupciju. Tamo je surovo, ali mislim svaka druga zemlja na svetu da ima. I Južna Koreja isto dosta dobra po tome da nema puno kriminala i korupcije. Mislim na ovu visoku kriminalnu korupciju. Oni su u Rumuniji postavili Lovru Kovesi za tužioca, onda su joj dali su joj nevladne organizacije da je podrže, zapadni mediji su nju podržali. Ona je žena krenula u obračun sa rumunskim kapitalom, sa rumunskim tajkunima, sa domaćim privrednicima, gde su direktno korist imali i strani. U prevodu, ako ona zatvori radnju od nekog njihovog Miškovića, bolje će raditi Deleuze ili Lidl. Tako se po svim nivoima se tako obračunavala sa rumunskim kapitalom, da bi na kraju Rumunija doživjela ovaj status danas, da su svi bitni tokovi novca u rukama Francuza, nešto manje Nemaca i ovih globalnih korporacija. Kao i u svakoj koloniji. Zašto Rumunija ne bi bila kolonija? To što su Rumunija i Bugarska primjene preko reda. Da li ćemo mi imati taj model? A zašto ne bi mi imali taj model? Po čemu smo mi bolji? Apsolutno ćemo imati taj model, kažem, poluga moći se stavlja u nečije druge ruke. Gde će hapsiti naši tajkuni, tako da... Pa, svi naši tajkuni imaju razloga da se uhapse, ali to bi trebalo da uhapsi naša država za naš račun i da se ponovo to privatizuje, reprivatizuje, preproda, da država nešto uradi sa tim i dovede red. Ali mislim i bojim se da će upravo biti ovo. Da će se i taj moment iskoristiti za dodatnu kolonizaciju. Mi sve vreme idemo ka kolonizaciji sve veće i veće, ja ne vidim nijednu prepreku u svemu tome. Mala država, mali sistem, pad nataliteta, svi radno sposobni koji ovde nisu mogli da se uposle i niko nije vodio račun o njima nego o ličnim provizijama, su otišli u Nemačku i Austriju tamo da rade najniže poslove, ali tako? I šta nama ovde ostaje? Ostaju nam penzioneri koji žive na infuziji i ostaju nam prirodni resursi koje treba crpeti i strane korporacije koje dolaze sa našim novcem koji su nam prvo oduzeli da reinvestiraju mali deo ovde da bi opet uzeli kajmak odatle. Da, bojim se toga da će tako biti, jer verujem i ovo što se dešava u Crnoj Gori, to uopšte nije u ime naroda Crne Gore, nego se sklanjaju neki nepouzdani svedoci i sklanjaju se ljudi koji su držali tu, taj kartel dole na vlasti, da bi došle strane korporacije za uzor na njihovo mesto. Uostalom, jedna vrlo bitan pokazatelj, simbolički imamo, znači pred stupanje ovih svih planeta hronokratora u igru, crnogorski satrap Milo Đukanović je čovek otišao u Miami da napravi banku. Simbolički, on je otišao tamo onako naivno, čovjek malo, čilkoš, mislim, šta je on realno video od sveta, video ono što svaki ko se napuni para pa prikari, onaj Praziluković na brzinu vidi, i on je otišao tamo da pravi banku i signalizirao je da se ovde dešava nešto s ozbiljnim kapitalom. Kad su ga oni tamo sondirali koliko kapitala ono će gurnuti u banku, oni su rekli daj da tamo sredimo stvar, daj da ih sve izvrnemo na opačke, da vidimo šta još ima para tamo. A u kontekstu čega je to? On je kao lukav čovjek, ne znam, čovjek pametan čovjek, shvatio budućnost koja sledi posle ovog sukoba, a to je da se suverenitet sad država seli na korporacije. Banke su osnov svih korporacija, semenka. I on je čovek kao ekonomista ipak neki, vodio državu, kakvu takvu, jeste najviše to bilo šverca kriminala i svega ostalog, ali eto, imao je neke poluge, shvatio je da on treba da se izmesti za belosvetskog bankara. E sad to što je tom prilikom privukao američku pažnju, su njega videli kao dobro ugojen plen, i to je njegova greška, jer za Boga ne može on da sve vrši, ali u tom kontekstu ide. Korporacije guraju sukob,
i korporacije sa istoka i sa zapada, da bi posle toga, posle neke nove jalte, došlo do korporativne podele sveta i mi idemo ka tome. Ka prenosu suvereniteta na korporacije, zvanično, jer i do sad su korporacije gurale stvari. Američka vojna industrija, najveća korporacija na svetu, je gurala američku spoljnu politiku toliko godina. Mi smo dugi niz godina nismo imali na novom prostoru strane korporacije. One su najviše suraćene nakon 5. oktobra. Da li postoji šansa ovde za nas da budemo na neki način od toga izuzeti? Naprimer, mi smo imali taj neki period kad smo imali koliko toliko neki suverenite 90-ih, mada smo to uglavnom proveli u ratovima, sukobima, ali koliko toliko neki suverenitet postojao. Ograničen poprilično, onda kad smo bili dobri sa Amerikancima, naš predsjednik je bio faktor mira i stabilnosti, onda su nam slali Soroševe kadrove da nam smanje ovde inflaciju, da se obnovi zemlja koju je ovde narod mnogo volio, jer je mislio postoji čovek koji može to da reši u danu. Onda kad smo bili loši, onda su nas bombardovali, onda je taj isti čovek bio balkanski kasapin. Ali smo opet imali koliko toliko neki suverenitet. Pa imali smo suverenitet ograničen, istina, spolje, jer suverenitet države se ogledaju u unutrašnjoj spoljnoj politici. Recimo, ove sve priče o kao nekoj našoj neutralnosti su slabe priče. Ja bih volao da smo mi neutralna država, ali neutralnost mora se garantuje spolja. To što smo se mi odlučili da budemo suvereni, u jednom momentu, u drugom suvereni i neutralni, to... Zato su nas i bombardovali na kraju da bi nam oduzeli i taj zadnji moment suvereniteta. Suverenitet znači mora da bude garantovan iz polja ili nekim aktom ili nekim dogovorima ili kako god, ili nekom čak i tradicijom, mada Švajcarskoj su garantovali susedi, pa onda tek zaživala ta tradicija. Prosta i jednostavna stvar, mali narod i male nacije nemaju pravo na suverenitet. Velika riba jede manje, nema tu, mislim, i u svemu ovom poretku, taj Saturn koga naglašamo, to je planeta koja u mitologiji jede svoju decu. Znači, ovo je planetarni, zodijački sistem predatora, gde veći predator juri manjeg predatora. Naime, i predator je građanin. Ili član naroda, pošto to moramo da odvojimo, da bi bili politički korektni, i da se građani se ne uvrede ako im slučajno kažemo da su narod. Da. Ima ovde ekstremni građanice. Građanice Talibanija, volim da ih zovem. Da. Šta je još što nam kažu... Što može na osnovu horoskopa da se zaključi vezano za naše prostore? Pa za naše prostore može se zaključi da svi treba da dignemo ruke od neke velike politike, da se bavimo sobom, svojim resursima koje imamo, da ih obnovimo, da ih pojačamo i da možemo sebi da omogućimo nešto, jer se država neće pobrinuti o nama. A što se tiče Balkana, ja se ne bi čudio da na kraju ovog rata u nekoj podeli mi ponovo budemo podeljeni na dva dela i da ponovo bude neko razmeđe ovde, kao što je, recimo, Titova neutralnost je bila garantovana na Jalti. On je trebao njima da bude tu kao tampon zona. Nije to bila ni njegova pamet, ni umeće. Druga stvar, postane priča odakle je taj čovek ko je i zašto on dobio jednu kraljevinu na upravljanje. Čovek nije otkuda, ona priča o Maše Bravoru, to smo ga prodali u osnovnoj školi. Znači, prvo mi moramo da vidimo šta su svetski trendovi. Dokle će stići Rusija, dokle će stići Zapad, gde će biti njihov novi pregovori i dogovori? Dokle će stići Kina? Kina će izgleda tek u nekom sledećem talasu ozbiljno daleko stići, ali on sada trenutno je podeli. Dobro, Afganistan, Tajvan, imaju oni... Imaju interesnu zonu prema Iranu, čak da stignu interesnu zonu, ali nekako mi to još ne deluje toliko jako, ili možda nisam dovoljno gledao kartu za to. Moje karte na koje se ja fokusiram, retko kad je Peking, bio je 2019. i 2020. Fokusiram se na Moskvu, na Vašington i na London, naravno. Iako London nije vojno jak kao Vašington, London je zamešatelj svih stvari. Znači, tu je taj glavni centar njihovog zapadnog mozga. Tako da ja očekujem ovde podelu Evrope i neku podelu Balkana, gde će se onda ti delovi Balkana ukrupnjavati. I ovaj nagoveštaj sadašnji, koji mnogo liči na Veliku Albaniju, koju je potpisao naš satrap sa celom ovom ekipom, takozvani Otvoreni Balkan, dovođenje Albanca premijera u Crnu Goru, simbolički čin, vrlo bitan, čovjek nema 3% glasova, ne vjerujem da prvi komšije glasuju za njega. Cela situacija je na tome da se ovde sprema nešto. Vidite, za našeg satrapa pominje se, bilo je dosta članaka o tome da je i on tog porekla.
Pa, da je zapravo sinko, kad Fakri, gledam, Fakri Musliva. Da, kad gledam, znate, čovjek ja radi... Ja sam inače, nedavno sam našao Envera Musliva, Envera Vučića, pardon, dole čovjek iz Bara, pa jako zanimljivo. Vrlo, vrlo interesantno, ali šta je tu interesantno? Čovjek ima one voljne akcije koje razumski radi i one koje negde osjeća unutrašnju potrebu da uradi. Po fiziognomiji, a to je deo astrologije, kada na osnovu lica procenjujemo čoveka, on je bio ushićen kad je to pravio i to je iz onog nesvesnog polja dolazi, može biti genetski, ne bi isključio. Mislim, ne bi ni tvrdio, naravno, nemam egzaktne dokaze, ali ne bi isključio tako jedno ushićenje tim aktom, gde ništa mi nismo kao država dobili, mi smo dobili štetu od toga. Naša poljoprivreda je dobila štetu koja je inače ranjiva, koju niko ne vodi računa, jer su ukinute subvencije koje su, čak i za vreme onih krvopija prethodnih su postojale subvencije. Mi živimo u interesantnim vremenima, ko nas je kleo, nije dan gubio. Kažete, to nećete ni tvrditi, ni negirate, ali želeo bi jednu drugu stvar da pomenem i gledalcima. On je učestvovao u mnogo emisija na televiziji, redovno je na televiziji, učestvuje onome Ples sa zvezdama, svemo i svačem, ali u jednoj emisiji nije učestvovao nikada. Ne znam koliko pratite televiziju. Pa, u jednoj emisiji nije nikada. Osrednje pratim, ali ja mislim da ni u jednom duelu nije učestvovao, ali tako? Jeste, sa majkom imamo duel i sa očuhom, a emisiju koju nije učestvovao u pitanju emisija DNK na Pinku. Pa, interesantna ideja. Ovo je, ko zna šta bi se to našlo. Ali to ćemo ostaviti njihovoj produkciji da zadovolje radoznalost građana i naroda. Nego, počeli smo malo da rasteretimo gledalce pred kraj. Se malo i našalimo. Nadam se da se šalimo. Da nije... Ja se iskreno nadam. Mada ono ushićenje prilikom proglašavanja Otvorenog Balkana i grljenje sa ramom ima višestruku simboliku. Gospodine Čukiću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama i želim svim našim gledalcima da dobro prođu u lošim vremenima. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je astrolog Mihajlo Čukić. Do sledećeg viđenja, svako dobro.